Ajde. Moraš biti brži taki. Rekš mu nema odmah se okrećeš. Pa nije se odmah krenuo. Ti si sport, ti. Ajde. Izletlo mi iz usta. Teo se reći basta. Teo se reći basta. Gleda u mene i kaže, čopi! Teo se reći basta, je. Ajde, ajde. Teo se reći basta, ajde. Ajde, samo sad. Greške bole. Daki. Da, ne, Da. Bravo, stani. Stavi pravilno tu ruku. Ja imam brate, gledam pravo. Ovako, Daki, ovako stavi. Daki. Ajde već. Trebaš sačka, ajde pravilno, sačkaš 3 sekunde, brate, brojiš do 3. Brojiš do 3. Okrenuo si idiota. Ajde. A broj naglas do 3. Inače, znate da rukama kad udarate jako promašujete. Nije! Zato što mi ovaj kliš o tome, zbog znači on zbliže kao udario. Je, a prvo gledam u tebe. Mili. Mislim, ja osjećam, brate, ja volim kad mi roknu, brate. Vi konta sve idete napred i napred, ja samo ovako idem. Kad sačekaš malo, nije to Ček, koliko sati ja moram ići kući? Čekaj još malo. Djuko da smučiš udarali, brate. Sati 10 do. 11? Moram ići, ajde, još jednom, znate. Još jednog. Jeste, brate. Ajde, Daki, posljednji put da te ću... Još 2 puta ja moram ići stvarno. Ne, četvoro nas je, brate. Znači još 4 puta. Ja mogu toliko čega moram ići stvarno. Onda brzo udarajte. Nemojte se dok... Ajde. Vidi, gledam. Moraš tamo je sad Daki nije pored. Ajde, šta se ustrajte. Ti si mu, brate. Ili. Još 3 puta. Ko je čovjek? Ajde, požuri, ovo treba spremati. Ko je ovo bio? A, puši ga, majmo.